Denise, pozdrav tebi, Dežan Ljubi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Pirot će večeras biti u znaku folklora, Piroćanci vole folklor. Eto, Dom kulture je ponovo priuštio novi međunarodni festival folklora, 14. po redu. Sa nama je Miško Ćirić, direktor Doma kulture, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Da li je, direktore, sve spremno za festival koji počinje večeras u 8 sati? Pa skoro da je sve spremno. Juče su stigla dva ansambla, došli ansambl iz Rusije i Kostarike. U ranim jutarnjim časovima je trebala da stigne i Kolumbija. Oni su juče došli avionom u Beograd u 2-3 ture, tako da smo morali da ih sačekamo tamo da stignu, ali verujem da su već negde na doručku. A do ručka očekujemo da stigne i ansambl iz Makedonije, tako da je uz naš ansambl, naravno, Doma kulture, sve je spremno, bina je postavljena na Omladinskom stadionu, tako da večeras od 19 sati krećemo sa defileom negde od hotela Sinkom, glavnom ulicom, uz zadržavanje kod mosta i ovde ispred Doma kulture, i od 20 sati na Omladinskom stadionu bi trebalo da počne 14. međunarodni folklorni festival. Vi ste sve već rekli, da ponovimo, dakle imamo 4 ansambla iz inostranstva i ansambla Doma kulture, 14. po redu festival, zaista je već tradicija i to je na neki način i kruna Pirotskog kulturnog leta, a organizator je Dom kulture. Svakako, Međunarodni folklorni festival je svakako najznačajniji događaj, ja kažem, u drugom delu godine, svake godine. Zaista imamo dosta interesantnih gostiju, zaista je festival pruža puno toga, pre svega našim sugrađanima da se upoznaju sa drugim kulturama, a naravno i ljudi koji dolaze iz drugih zemalja da se upoznaju i sa našom kulturom i sa našim narodom, da ponesu neke lepe utiske kao što ih ponesu i svake godine. Verujemo da će biti tako i ove godine, naravno nema razlog da ne bude tako. I jednostavno, znači, to je razmena kulture, razmena pozitivne energije, i pozivam naravno sve Piroćance neka dođu od 7. do 10. avgusta na Omladinskom stadionu od 20 sati, negde do 22, otprilike svake večeri će biti koncert. Cena ulaznice je 50 dinara, to nismo menjali 10 godina, mislim da to nije zaista puno. Neka dođu, neka uživaju. Jedan ansambal iz Srednje Amerike, jedan iz Južne Amerike. Za Ruse znamo da su odgovorni i disciplinovani, pretpostavljam da je zaista i dobar ansambal. Makedonci su nam ovako blizu, bliski nama, naravno uz ansambal Doma kulture koji će se svakako predstaviti na najbolji mogući način. Da kažemo da je za razliku od prošlih godina, ove godine će ansambal Doma kulture svake večeri učestvovati, tako da zaista mislim da će program biti više nego kvalitetan i da će svi oni koji dođu na Omladinskom stadionu moći da uživaju. Imate li neke podatke koliko je minulih 13 godina prošlo folkloraca kroz naš grad? Pa, otprilike, znači, negde 150 do 200 ljudi je iz godine u godinu. Sad, nažalost, ove godine imamo samo 4 ansambla, pa je nekih 120 ljudi, ali znači to je nekih preko 3000 sigurno gostiju koji su došli iz raznih krajeva sveta u naš grad, koji su verovatno poneli puno lepih utisaka iz našeg grada, a sve to vreme je preko 120-150 hiljada Piroćanaca, i ne samo Piroćanaca, nego i ljudi iz okoline i oni koji dolaze u grad i zbog posete rodbini, ali dolazi i zbog našeg festivala, gledalo taj festival, tako da zaista Međunarodni folklorni festival je veoma značajna manifestacija za naš grad. Da kažemo da se ovde pored nas u zgradi Doma vojske održava i letni sajam knjiga, gde ste vi takođe organizatori, to je takođe deo kulturnog leta. Pa tako je, znate da Dom kulture već 20-ak programa ima u okviru ovogodišnjeg Pirotskog leta, doduše toliko je, otprilike je taj broj programa i prethodnih godina bio. Mi smo već došli, da kažemo, neku završnu, odnosno treću trećinu tih programa, ostalo je još vrlo malo programa, ali kvalitetnih, naravno. Mini letni sajam knjiga koji je počeo 5. i trajaće do 15. avgusta u holu Doma vojske, pokušavamo da sve to obeležimo kako bi naši sugrađani videli. Nije veliki kao zimski sajam i ne želimo da bude veliki kao zimski sajam. On je mini. Da, tako je, ali pozivamo naše sugrađane, neka srate, neka pogledaju, pa mogu i da kupe po nešto. Naravno, Međunarodni folklorni festival, posle toga 12. imamo ruska pevačka grupa Perezvon, da ne pogrešim naziv. Nadamo se da će vremenski uslovi dozvoliti da bude ovde na trgu. 18. ili 19. avgusta, sad nisam siguran za datum, La Banda, orkestar iz Novog Sada,
Sada ženski tamburaški orkestar iz Novog Sada i mislim da će to biti ovako sasvim lepo za kraj Pirotskog leta kad je Dom kulture u pitanju. Da ne zaboravim da imamo i besplatnu bioskopsku predstavu jednu, a bioskop je krenuo i sa redovnim radom, ima zaista puno hitova tokom ovog meseca, tako da zaista ima dobrih stvari koje je pripremio Dom kulture za naše sugrađane. Hvala što ste bili gost jutarnjeg programa televizije Pirot. Da niste samo dakle da ponovimo, večeras festival počinje 14. po redu. Kao što je rekao Miško Ćirić, defile kreće od hotela Sinkom, ide ulicom Nikole Pašića, preko Golemog mosta, ulicom Knjaza Miloša, ovde dolaze folklorci na trg, tu će biti kratak program, a onda centralni deo je u 20 sati na Omladinskom stadionu i da kažem samo jednu malu ekskluzivu, festival će otvoriti po običaju gradonačelnik Vladan Vasić, a televizije Pirot će direktno prenositi otvaranje festivala u 20 sati samo za naše gledalce. Eto toliko ovog jutra sa trga ovde u centru grada.